dobrodošli na naš novi video na kanalu MDM Ekipa. Ja sam Darko. Nastavljamo naš novi segment na kanalu MDM Ekipa, tačnije smartphone vesti. Pričamo o novim telefonima koji se pojavili na globalnom tržištu, a očekujemo ih uskoro i na našem tržištu. Danas je došao red na nove Motorola uređaje. Tačnije, prethodnog meseca Motorola lansirala dva svoja smartphone uređaja. Pitanje Motorola G60 i Motorola G40 Fusion. Ovo je 10. generacija Motorola G klase. I Motorola se pogotovo potrudila da ova 10. generacija bude specifična. To jeste po nama do nekle i uspela. Pogotovo sa tri modela, u pitanju su Motorola G100, Motorola G60 i G40 Fusion, koji su po nama najzanimljiviji i mislim da imaju najviše šanse da uzmu par čokolača na globalnom tržištu. Mi smo nedavno pričali o Motorola G60, bit će ovdje negde link, i pogledajte taj naš video, tačnije komentarisali njene specifikacije. Sada bih krenuo da pričam o Motorola G60. Prvo ću krenuti od dizajna. Pogledajte na internetu, imate već neke fotografije ovog modela. Ono što je specifično za Motorola se nikada nije trudila da ponude široku paletu boja telefona. Ovog budu imati samo dve kombinacije, onoj sivoj i bronzeloj boji. Nama se lično dopada ovaj telefon, naravno vodu u kamerama se pogotovo dopada, tu su jako glomazne kamere. Mislim da sistem kamera dominira poleđinom ovog telefona. Sad bih krenuo da pričam o masi telefona koji je jako zanimljivo, jedan veoma, da kažem, masivan telefon od 225 grama. Naravno, njegova veličina je i poznatna, 6,8 inča za ljubitelje velikih telefona, sigurno će se obradovati i nevjerojatnije će mnoge kupiti ovako veliki ekran. Naravno, tip ekrana je IPS, rezolucija 2460 sa 1080 i tu je 396 piksela po inču gustina. Ono što je jako zanimljivo, ovaj telefon ima 120 Hz osveženje i naravno podržava HDR10 za one ljubitelje koji žele da imaju što kvalitetni sadržaj na svom telefonu kada gledaju neki video na YouTube ili nekoj drugoj platformi, naravno potpora tome i dobar i kvalitetan internet. Sada bih pričao malo o bateriji ovog telefona. Motorola nadut je uvek baterija i to je i ovog puta slučaj. Baterija je kapaciteta 6000 mAh, tako da kada je to nam pitanje, ne vjerujem da treba imati bilo kakvih bojaznosti. Naravno, o tome možemo reći malo kuburi, pa ne bih rekao kuburi, njihovi punjači su dobri, ali naravno konkurenti nude mnogo bolji punjači sa većom vatažom. Motorola punjač ovoga puta isto 20 W kao i na prethodnim modelima. Naravno, to će produžiti punjenje vašeg telefona, ali moramo stvarno pohvaliti bateriju od 6000 mAh. A sada bih istakao tri nedostatka u odnosu na svoje konkurente. Tu je da nema Gorilla Glass zaštite i ima samo jedan zvučnik. Neki konkurenti njegove u cenom rangu imaju Super AMOLED ekrane, neki i ne. Ovaj telefon ima IP52 sertifikat. Njegovi neki konkurenti imaju IP53 sertifikat. Ono što sam zaboravio malo pre kažem kada sam pričao o dizajnu jeste da se čitač otiska prsta nalazi na poleđini, već znate ono standardno rješenje, mislim da je to rješenje već passé, mislim da je mnogo bolje bilo rješenje se čitač otiska prsta nalazi na displeju ili sa bočne strane. Naravno, nekom se možda to dopada, nekome ne, nama lično, pa ne mogu reći da se ne dopada, ja koristim telefon koji ima isti takav čitač otiska prsta, ali mislim da mnogi moderni telefoni, kako to od 2021. godine, nude mnogo inovativnije rješenje. Sada bih pričao malo o memorijskoj konfiguraciji, ona koja će sigurno biti najtraženija je 6 GB radnog prostora i 128 GB skladišnog prostora uz UFS.2.1 brzu memoriju. Sada bih pričao malo o hardware-u telefona, tačnije chipsetu. U pitanju je Snapdragon 732G, isti onaj koji ima njegov direktni konkurent i mnogi telefoni u prethodnoj generaciji, Xiaomi Redmi Note 10 Pro, naravno je i Adreno 618 grafička kartica, ovaj procesor je 8. nanometarske procesne izrade, 8 izgara, maksimalna brzina 2,3 GHz. Nevjerojatno kada je ovaj proces u pitanju da će iko biti razočaran, pokazao se sjajno na prethodnim modelima i na mnogim benchmark testovima, stvarno pokazao jako dobre rezultate i kada je gaming i rad nekim drugim uslovima je sigurno vrlo dobar. Naravno, tu je još 120 Hz osveženje, tako da ćete apsolutno uživati i u scrollingu i igranjem svog omiljenog video sadržaja.
Sada malo kamerom ovog telefona. Namjerno sam ostavio za kraj jer je tu jedina razlika između ova dva telefona, znači Motorola G60 i Motorola G40 Fusion. Sve ostalo je apsolutno isto, jedina razlika kada su kamere bit. Oba telefona imaju tri kamere. Glavna kamera na Motorola G60 je 108 megapiksela senzor, koji može da snima u 4K rezoluciji, u 30 i 120 frame-ova, što je jako dobro. U Full HD rezoluciji može snimati 30, 60 i 240 fps. Kada je selfie kamera u pitanju, ovaj telefon ima senzor od 32 megapiksela koji može da snima i u 4K rezoluciji, može da snima i u Full HD rezoluciji, u 4K rezoluciji, u 30 frame-ova i 120, a kad je Full HD rezolucija isto 30, kao malo pre glavna kamera u 60 i 240 fps. To isto važi i za Motorola G40 Fusion, čućemo malo kasnije koje su njene specifikacije kada je kamera u pitanju. Ovaj telefon ima i ultra-wide kameru od 8 megapiksela, nema makro kameru ovaj telefon. Motorola G40 Fusion ima glavnu kameru od 64 megapiksela, isto može da snima 4K rezoluciji, malo prije se nave u kojim frame-ovima, i prednja kamera je 16 megapiksela, isto može da snima i u 4K rezoluciji, kao i malo prije Motorola G, kada se priča o Motorola G60, čuli ste ukoliko kadra po sekundi može da snima, isto ima kameru ultra-wide od 8 megapiksela i tu je opet nedostatak makro fotografije. Neko će možda uzeti za zlo, neko ne, ja lično ne koristim, veoma slabo koristim makro fotografiju, baš u nekim uslovima, eto možda jedan nedostatak. Ima da još jedna razlika, kod Motorola G40 Fusion imamo hibridni slot, znači ne možemo da imamo dve nano SIM kartice u isto vreme, i microSD karticu. Kod Motorola G60 postoji mogućnost da imate dve nano SIM kartice i da proširite memoriju putem microSD kartice. Cena ovih telefona trenutno je negde $240 košta Motorola G60, a Motorola G40 Fusion košta nekih $190. Vidjet ćemo kada stignemo u Evropi kako će sve odvijati, kakve će biti cene, ali dva jako dobra telefona, oba imaju stvarno jako veliku konkurenciju u ovom cenovom rangu, tako da vidjet ćemo kakve će rezultate napraviti. Ali mislim da je Motorola napravila sjajan potez i dva poprilično dobra telefona. Vama se zahvaljujem što ste gledali naš video, pretplatite se na naš YouTube kanal, lajkujte ovo video, komentarišite, na taj način dajete podršku u našem kanalu. Ako vam se dopada ovo što mi radimo, nadamo se da vam se dopada, i mi ćemo se truditi da iz svakog videa budemo mnogo bolji i da kultivišemo se na svim poljima. Nadam se da ćemo u tome uspjeti. Hvala još jedanput što ste gledali naš video i veliki pozdrav do narednog videa.